Da li znate da je za trening vašeg psa potrebno samo 7 minuta dnevno? Zašto 7 minuta? 7 minuta pre svega zato što je to neko optimalno vreme koje će držati pažnju vama i vašem psu. Sve preko toga pažnje psu hoće da popusti. A nama je bitno da bilo svako ponašanje nagrađujemo tih prvih nekoliko minuta kako bi psu energija i pažnja bila na jako visokom nivou. Tako dobijamo uslovni refleks koji će vremenom postati sasvim normalan da se ispolji i pas će ga ispunjavati sa ljubavlju. Kod treninga 7 minuta ili bilo koliko kraće ili duže nećete izgraditi robotizovanog psa. Izgradit ćete psa koji će poslušati vaše komande bez obzira na okruženje okolo, ali neće ih ispuniti zato što mora ili strahopoštovanja, nego će ih ispuniti iz jednog osnovnog razloga, a to je zato što će voleti da ih ispuni, jer zna šta je nagrada. U početku to su poslastice i nagrade, kasnije će biti na svaku drugu, na svaku treću, i da bi na kraju dobili samo maženje i možda nekad, kad bude bio stariji, dobiti još nekoju nagradicu. Ali kod treninga sa nagradicama bitno je da obratite i na količinu poslastica koje dajete. U nekim slučajima možete preterati. Obično ljudi preteraju kada kupuju neadekvatne nagradice. Da li znate da je za trening vašeg psa potrebno odvojiti 7 minuta nekoliko puta dnevno da bi dobili velike promene u njegovom ponašanju ili da bi stekao neke nove navike? Nije vam potrebno da imate časove koji traju sat vremena, 2 sata. Bitno je jednostavno da budete dosledni. Mi jesmo obuka pasa, ali mi ne stvaramo robote. Nama nije cilj da vi pored sebe imate robota, nego skladnog kućnog prijatelja na koga možete da se oslonite uvek i u svakoj situaciji. Još jedna interesantna stvar što stalno čujemo jeste da je za pozitivnu motivaciju su karakteristične nagrade i da se koriste poslastice. Da, koriste se poslastice, ali koriste se u jako maloj količini i koriste se samo da bi bodrili ona ponašanja koja želimo da se ponove u početku. Ako se radi sa štenetom i ako se počne sa štenetom dok štene ima još 3 meseca, rezultati koje ćete imati sa 4 meseca starosti vašeg šteneta bit će fascinantni. Vaše štene znači da sedne i da legne i da dođe i fuj, da čeka, da ide na mesto. To su sve stvari koje vaše štene treba da nauči, a spadaju, da kažemo, pod osnovne komande koje vaše štene treba da zna. To svako štene treba da zna. I svaki pas treba da zna ove stvari, jer su osnovni način komunikacije između njih i nas. Nekad komanda sedi i ako izgleda možda nekome bespotrebna, ona može spasiti život vašem psu. Takođe i stani i čekaj. To su neke stvari koje pas mora da savlada i da nauči. Naučit će ih ako na vreme krene da ih uči. Ako dopustite da on sam ima slobodnih 7 meseci i da sam gradi svoje navike, vi nećete uspeti kasnije da ga istrenirate da bude baš onakav pas kako vi želite da imate pored sebe. Nebitno je da li se radi o malom psu ili se radi o velikom psu. Bitno je samo da krenete da radite i da nagrađujete ponašanja koja želite da se ponovi. Promene su bukvalno vidljive odmah nakon treninga, jer će pas već dobijati neke uslovne reflekse. A što je štenac, da kažemo što je pas mlađi, to ćete brže videti promene. Ako vam se video klip, lajkujte, subscribeujte se, pretplatite se na Instagram i na Facebook, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!